Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas je naša ekipa prisuta na obnovi manastirske vodenice u okviru manastira Zlatenac. Danas se nalazimo na Moravi. Sa nama je naš predrag Barjektarević, kog ćete kasnije videti, i ljudi humani koji su se uključili. Sada idemo da čujemo i njih. Dragi predrže, dobar dan. Dobar dan vama, Humane TV plus Lapovo, i hvala vam što ste došli da zabeležite početak obnove manastirske vodenice Zlatenca. Ovo je ujedno i apel dobrim ljudima i sa jedne i sa druge strane Velike Morave da se uključe u obnovi ove manastirske vodenice, tako što će pre svega da dođu u manastir, da poslušaju igumaniju, da vide svojim očima šta mi radimo i koliko se mi zalažemo i koliki je naš trud.